ti uzeo pravi auto za ovo. Evo uzeo sam boost. Ja, Johnny prvi. Ajde Johnny, kida. Johnny, ode ovo. Joj. Ode u banderu. Ode u kurac. Ja, Emir samo čeka da mi se približi da me spuca 100%. A joj, otišao sam ja u kurac. Ne, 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 dobro je, dobro je. Ne mogu da varam da sam preživeo ovo. Ali Emir je preživeo. Ovo ne valja. Nemoj me spucati! Ja sam gotovo da si tu. Gde ti ideš? Ti nisi uopšte na traci. Ali kako ružno, pade, bože. A da, leteo si tu, da. Ja sam gotovo da ćeš mi spucati direktno. Au, ali zajebana trka, brate. Ovo staza je zajebana skroz. Ovo je jebeno skroz staza. Da. Ne. Ej, idu, kurac. Ode, pičku. Ode, Mira, ostao nazad. Emir pokušao da se približi Johnny-u, ali nema! Nema ravnog Johnny-u. Johnny, joj, dobre! Bilo je napeto. Ove krivine su zajebane, brate, moraš da kočiš. Nema ono full gas i to. Evo, viša sam uradio. Izokretuo sam se, brate. Tako da spucam direktala, brate. Emir se zaleće, ali nema. Najbrže izgleda Zintorno, brate. Recimo da je to do auto, da ja zapravo imam najbolji auto. Da vam bude lakše malo. Ja prodao Zintorno, jebavaj. Ajoj, aj se zajebo, najbolji auto si prodao. Ja. Pa hajdi, padi da boga, pa. Leti iz tu godinu. Ovo su za krugova. Dva. Ju, kako sam ušao u krivinu ko profi, brat. To u zadnju, odvalio sam se od krivinu, bukvalno. Ja, htio sam se provučen kroz to. Odošli bandere, odošli bramice, odete sve u kuću. Evo, tek mi drugi igru. Stakla su mi samo popucala. Pa dobro, vi ste... Tu negdje ispred. Ovdje nismo daleko, da. Možda jedno pola kruga bežimo. Kurac, pola kruga, imao sam zapinje. Hajdi, padni, prošli put sam se ovdje sjepio. Zelenog, to je Emil. Viš mene? Nisi mi vidio. Vidio sam i tebe opšao s lijevo. A kako liječanje privinu, a ne vidio. Sad će Emira da sputam. Sputit će Emira, samo da ti pomogu da ga stigneš. Vidim ja vas. Ja kao to ne... Još ove napiću sorry. A ja uletam njegovu traku. Ovo je garan kontra da vozi s uprotnom stradom. Evo njeg ispred, ne? Blizu ti, a? Aha. Jaj ti, igram protiv Emira. Ja da ne bih. Trudi se. Ali bila fora da smo sad ja i ti spucali ovako u ovom skoku unakrsno. Ej. Ali ne možeš.
Pa jedino da potrepimo baš ono nerealno. Nije mi ovaj bar za ove trke jebeno pamet, ovaj novi T20. Ti uvek je nešto drugo krivo, ili mapa kriva, ili krivo auto, ma tastatura, ma kriv je mir, sve je krivo. Ali, činjenica je da je Johnny, master of disaster, najbolji racer u GTA 5. Ško? Ili ima neko ko sve da se trka sa mnom, a? Jer postoji neki Serbijan, neki muđa, ko? A? Ajde, izuzev muđinog Čaleta, on bi mi sigurno pobedio. To sve stoji. Ali, pored muđinog Čaleta, Johnny je najbolji racer u GTA 5, jebši realno. Jebši ti, sad gledaj šta je. Sad sam način da točeš. Nijem što voliš. Vidiš od meni Kawasaki. A to ima nitro? Ima. Ne sebiš. A to je sporo, brate, si ti siguran? Sigurno. Je to brzo? To ja mislim da to nije toliko brzo. Si vidio, a? Si vidio šta je brzina te Brex? I bez kacige vozim, koliko sam opasan, bre. Rek, toliko je siguran vozač, jel? Da. Pravi sam stunter. Johnny the Stuntman, idemo. Opa, izdavljaj ispod mene. Ko je najbolji racer? Ne, ispravi se, nemoj se zajebavaš previše. Johnny, brate, što to radiš? I sada. Idemo. Ovo je moj motor, je toliko brz da ću preletiti na kraju čitavu stazu. Znači, ja ste otiš te pičke. Fuj, jebi ga, brate. Ode ovo pičku, mate. Ti... A dobro, trkaj se za treće mesto, realno, i to je okej. Okay. Evo bi ispred mene skačio. Ali ne može skoči previše profila, ali... Ozbiljno? Moraš malo usporiti onda. Ti bi prebrz motor gleda. Hajdi desno, jefem, Ja ću vas dvojicu stići za krug, koliko se meni to čini, brad. Uhuuu, evo ga Johnny. Imam pičku materno, ode prejak motor imam. A kako si, pošli taj tvoj motor? Skupi nešto bio, skupi nešto bio taj motor. Ja svoj platič... Ono se davno kupio i ja sam ga našta. A jesi ga buđio? Jesam. Pa ja sam ovaj svoj nabuđio do kraja i... Ali 400.000 mi je košta. Ovaj, dobar izgleda. Nisam kontro da je tako dobar. Kontro sam da ti baš i bolji vred. A dobro mislim, okej, okay, to motor što je možda malo bolji, ali... Što je Johnny bolji kao vozač, to je druga stvar, razumeš? To je druga stvar. Ovo je nešto slabo krivina, mora skrug za kušt. Da. On ima ovakvu brzinu, ali... Like. Evo ga, salto nazad. Ne, preskočio sam sve. Koji džubra ova igrica, brate. Ste videli ovo? Ja ne mogu da verujem. Ne, vidjet ćeš kad pogledaš video, brate. Napravio sam salto nazad i preletao sam pola mape, brate. Bukvalno, završio sam pičkincu negde. A zašto ima neka fora kad se nagneš nazad, brate? U vazduhu, razumeš? Onda ti leti motor dalje. To ima neka caka kao. Ma dobro, nisam toliko ni vozao i motor, ja već motor. Bajk. Ne, evo vidiš, sad sam opet to uradio.
kraće, pa sam pobegao toliko, brate, toliko se zajebam sad već, kraj ćete mi stići. Ja vidim jednog na mapu, tebe ne vidim. Mislim, vidim vama lijevo, skrug, sad ću. Aj, lijevo, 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 lijevo! Jebo, maj, u mene sjebevo što iskoči sa mapu. Da. A moraš valjda ravno da naletiš kad ideš na skakovnicu, to ako neko moraš ravno da udariš po sredini, da ne bi izleteo tamo. Šugava je mapa, brate. Igrao sam ja jednom ovu davno, brate. Baš je šugava. Prvi sam padao mnogo više. Ej, pa ti John iskusni vozač, razumeš? Pa ja? Master of Disaster. Tako me sad zovite. Master of Disaster. Johnny Tebrex. Ode master, imam ugrne. Ja, sam se spucao panderu, bro. Ja mislim da sam ja tu negdje pri kraju sada već. Idemo! Johnny pobjeda! Dobre! Svemu sam pobjedio, ja mislim da sam svemu pobjedio. Skoro u svemu, nečem sam izgubio bio. A da, nisam. U svemu sam pobjedio. U svemu sam bio bolji danas. Johnny, izuvanje! Evo ga Mir. A Mir je vozio neki motorić za dedice, razumeš? Pogledaj taj motorić. Samo ti fali one dve torbe sa strane, razumeš? Samo ti to fali. Kraj jedno Mir, jedan putić, gledaj. Tim hipsterskim naočarima. Tom hipsterskom modelu. Gde si ti pošao Mire? Pa nemoj ti protiv Johnny da strka. Je završio i ovaj Ambit, nije? On je ispred tebe. A, tu ga bliže. Tamo ga ispred mene. Da. Aj. Jebo, šta je bilo? Did not finish. A ja sam mislim da je DNF. Hoće biti DNF, brate. Ovo je trebalo da bude DNF već odavno. Čekaju Ambit da završi, brate. Ako se ne približiš Emiru, bit će DNF. Evo ga, otkuca. 3, 2, 1, DNF. DNF master. Kako nema DNF da otkuca? Gde je otišao ovaj Emir? Emir nije nastavio. A, on je završio? Nije završio. Nije, evo ja sam drugi. Što je on radio? Jebem ti motor. Sad će njemu biti DNP. Ja bih razlutao s mape, brad. Evo ga, Andrejs. Neće stići, nema šanse. Ajo, ja uzem onaj kurac od motora, jebem ti motor. Da, da, baš bi loš. A i Emir je uzem neki loš. Što uradim? Koji način da završi, brate? Ko je najbolji? Ko je najbolji? Ha? Johnny, tebra! Johnny, kako vozi taj motor? Gaj, o! Šta je bre? Ej, bre, ljudi! O! Si vidio! Si vidio! Eto, ljudi. Hvala što ste gledali još jednu epizodu. Sa mnom i sa Mire 3. To jest Mir 3. Mir 3, Mir 3, da, Mir 3, Mire, zovemo ga Mire, to je Mir car, iako je Johnny bolji, šta da radimo, jednostavno je Johnny bolji, ali to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi, sljedećoj epizodi, ćao!